težimo nekom prirodnom trajanju tog timpana. Koliko je god moguće. Meni se ovo sviđa. Neko će reći da je ovo previše, da je previše skraćen. Ali kada uđu svi instrumenti, kada dođu druge gitare i ostale stvari, i bas gitara, taj tom sam po sebi kreće da rezonuje. I svi timpani kreću na određenim notama da rezonuju. I stvaraju nam neke ponavljanje nekih frekvencija koje nam se ne sviđaju.